Le pépé, je te kippe, pépé, comme je te moi. Je peux! Je kippe! Je ne peux pas! Da, ja i Rade smo juče napravili jedan ovaj sporazum, to jest plan. Šta ćemo da radimo? Kada smo dve zemlje zaraćene. Šta ćemo da radimo sledeći vikend? Vidi, pa da. Evo ti kura, znaš šta smo vas mislili? Sara je nova, pa i nju da uputimo. Dogovorili smo se da pravimo kao skečeve na temu raznih filmova i serije. E, i sad smo napravili kao Game of Thrones. Imamo Tyriona Lannistera, imamo Joffrey, a on je kao ovaj klinac, Joffrey, Joffrey. Ja sam Hodor i sve smo preveli na srpski kao drž vrata. A sledeće nedelje radimo posetioce. Aha, pogodi ko sam ja, brate. Filip je Smrda Mudić. Za koji? Znači, mogu i gledalci da očekuju, brate, da ćete napraviti totalni cirkus i da će to biti jako zanimljiva priča. E, ja se izvinjam, meni su sluške ovde, da, kod ovoga, bravo, prosim. Da ćete napraviti totalni cirkus i to sve, a? Pa, da, nisam nešto siguran. Mislim, ovo nije baš nešto bilo smešno. Nešto mi nisu uverili. Ne, nego zašto nismo se još uigrali, jel? Da, ali ne gubite nadu, mislim. Ma ne, ne gubimo nikakvu nadu. Mi to treba. Da, da, sve. Understanding. Understanding. Dobro. Lepa priča. Understanding. Molim vas samo onda, ako krenete to, da nam dajete na... Kapiraš? Jer ja sam 100% siguran da će nam se dopasti. Onda nemojte da slučajno zakažete da neki dan toga nema. Mislim, da nema... Misliš da svakog dana... Pa ne svakog dana, ali bar da razumeš, bude ono ponedeljak, sreda, petak. Jednom nedeljno, ajde. Jednom nedeljno. Čekaj, jel imamo sad? Jednom u ponedeljak, jednom u sredu, jednom u petak. Veruj mi, kakav tempo ima, brate, Filip, s učenjem teksta. To je bukvalo jednom godišnju. Ja! Pa trebali ste prvo srpski da savladate. Ne, nego Lada, brate, Tyrion ne zna kao da nam... Slušaj, da ne, on se zbunio, da. Trebali ste prvo srpski da savladate. Ovo je najveće, i sad treba kao da Filip ulupe šamar. I to je neka fora sa lupanjem šamara Filipu. I nebitno. I sad taj Tyrion, Vlada... Zašto je Filip Branko sa TikTok? Vlada šest puta kreće rečenicu. Ali pošto Filip improvizuje namjerno ga cima, razumiješ? A ovaj nije profesionalni glumec. Čovjek ono kao... Ja sam profesionalni... Pa nema veze, ali... Da, ali on je ono, zbunjive prirode. Čovjek je pritom Tyrion Lannister, razumiješ? I ovaj mu pokazuje kao, jednom mu pokaže srednji prst, drugi put mu pokaže jezik, treći put ga pljune i sad ovaj dečko kao, ja sam zaboravio tekst. A mnogo je fin. Jeste, bratina, bratina. Postiđen je bio, znaš ono kao, ne zna da li da uradi nešto, ovaj brate manijak. Pozdrav za Vladana, aj sad da se vratimo. Vlada je naš Tyrion i uvek će biti, to je bitno da kažemo. Ako neko ikad bude upalio to na YouTube-u, te Game of Thrones skečeve, on će uvek biti Tyrion. Za tebe imamo ulogu, Pando, ti si Mountain, planina, i to će biti u nekoj sledeći. Da se stani bre, ajde! Da se vratimo na kolosek, da vidimo kako je Iva to upala. Se sjećaš, brate, ustanak? Da. Jaka priča... Pogrešila je malo vreme, došla je ranije, pa se istripala da će voditi vremensku prognozu u ustanku. Pusti! Pošto pominjete produkciju, aj sad svi mrš napolje, ja volim vremensku. Sad svi 10 sklekova, a? Palite! Kaka je ovo? Šta je ovo? Dobrodošli na moj vremensku! Ja ne mogu da verujem, brate. Pali van! Si ugasila špore. Pali van, prosim. Pali ćeš mi prizor. Izlazi van. Evo ti, zanimaj se dok mi ne završimo. Još 5 minuta. Još 5 minuta. Rešio sam te sad. I te, bra, šta radim se? Vidim ovo. Što će da nam ukradeš emisiju, Panda? Ljubu se na tebe. Pa... Imaš mi, pusti Cojenu pesmu, ajde, ako će ova da snima vremensku. Daj Cojenu pesmu, Borivo. Jackson i Coja. Ljubim vas, brat, pratite ih, to pesme, znači, prvi 12. BFF, SKK, ŠPK, ŠMK, ŽMK, TKP, digital, najjači kanal, svi se subscribe-ite. Imali smo još 15 stvari da uradimo nešto s vama. Pozdrav za ovim na šestiću, dobro je psa. E, a šta radim s ovim, brate? Ništa, furaj, samo što je skino to. A to je kazna, kao. To je kazna, nosiš to koji indijanac, cijelo emisiju. El ima šestiće, aj pustimo, imamo vremena, taman da pustimo šestiće, onaj klip, molim vas. Ti si udobio je čovjek, jedna divna duša, ako može šestić. Te bro, ali ovo ima dioptriju. Šta sam dostala da opet vaši? Može oštar pas šestiće. Ja inače ne razumem zašto ljudi tako beže kada daš neku anketu na ulici i zašto beže ko blesavi. Mislim, nije mi to normalno. To sam ja provalio. Znaš šta ja radim te bro? Ja sam provalio foru.
Znači, krenemo, ja sakrijem mikrofon tamo. I onda kad vidim koga ću, samo kažem ovom, op, i brate, vadim mikrofon ispred njega. Ne, ovako, idem s mikrofonom, svi ovako. Znaš, ako je, ovako, ide, ovako. Da, bukvalno. Ja sam jurila za njima. Sa mikrofonom baš malo... Evo te, kao pušku da nosim, a? Ja sam snimala neku anketu, da li se hranite zdravo ili ne. I znam se, bila neke devojčice, kaže mala devojčice, moje drugarice, mama, jesi ide u školu? Kaže, nema, ne, nema škole. Ja rekao, kući da stavim ja još dva djeca u školu. Dvoje djeca. Djeca jako slatke. A tebe, na tebe neko rasrno rade, jel? Ti za malo se pobiješ onim penzusima. Nije, mislim, dobio ga malo stvari. Kad dođeš. Išto ko te prizna. Ne, bili smo napali ga, bregađali ga. Nije ništa plavo, to je od spavanja, nego bili smo nekom ono, uključenju isto i ja ga pitam, mislim, ja sam se nasmio u lice. Aha, ali ja, čekaj, evo ti Sara, čekaj, ja sad tebe pitam, pitanje. Evo, sad, znači, pričamo realno. Znači, ja ne kažem da sam ja u pravu, ali, znaš, ja ga pitam, jel biste volili da imate, da vidite manje vesti kad ustanete o koroni ujutru? I čovjek razmišlja 15 sekundi i na kraju kaže, nemam komentar. Razumeš? I sad, čekaj. Nemam koronu. Nemam koronu. Ali čekaj, ko se ne bi nasmio? Dobro, okej, ovaj drugi njegov burazer, penzioner, me je nešto... Pa oni se drže zajedno, mater. Ne, dobacivo je nešto, bez veze. Onda kad su gasila kamera, ja sam ga pitao zašto kažete odmah stoko, zašto odmah psujete majku. On je čovjek rekao opet mrš, mrš, mrš. I onda mi je rekao Sale, s kojim sam bio snimao, da batalimo slučaj. Jasno, jasno. Jesi imala ti neka neprijatna iskustva? Ja sam imao na pijaci, brate. Ti me pitaš i onda sam... Pa da se nadoje. Da se nadoje. Otiši. Da tvojno ispričanu pisu. Da se nema ispričaj. Da se nema ti, Filipe, treba da ispričaš svoju i moju priču. Sara je nova, znaš kao, i sad ono, znaš ono kako dođe nov, ne priliku da ništa da kaže. Dam priliku da ga ubiju si odmah. Ne može on dečko priča sam. Da se meni ne zelo. Da se meni da ispričaj šta se meni ne zelo. Kao Johnny Bravo. Znaš kao Johnny Bravo, izvini, Filipe, moram ova neka devojka kao, mnogo pričaš o sebi, Johnny Bravo, znaš. I on kao, da, upravo si. I ona kao tamo pomisli, postoji ono tračak nade za njega i nju. A on kaže, ne, on kaže, upravo si, neću ja da pričam o sebi. Pitam te sad jedno pitanje, šta ti misliš o meni? To je Johnny kakav brat. E, stvarno, nisi desila nešto? Ajde, šta? Ne, ozbilj, si desila neka neprijatna situacija, nešto. Pa ne, ali ti bi ispričaj to za pijacu, pa ću ja da ti ispričam. Na pijaci? Pa bili smo na zelenjaku, to bro. Znači, totalno cool, ovo ono, među prvim uključenjima, brate, i ja ne znam šta sam ih ispitio, neke budalaštine. I lik, brate, šta ti to, idite u WC dole. U koji WC? Dole idu, pederi. Šta? Ko, dole, dole! Te bro, ne znam, kamerman, te bro. Niko će bije, alo, mi, alo, nismo njega ni pitali ništa tebe. Brate, da li je realno, brate, daj mi kilo, brate, jabuka i pali, brate. Meni realno nije, ali ja sam to sad radila prvi put ovdje. Mada u stvari i ja sam jednom zaustavljala ljude po Subotici, ali oni su totalno ono, asocijalni, niko neće ni da priča, pa te iskuliraju, samo prođeš. Govori, pričaš sam sa sobom. A? Ne, pričaju ovako malo. Sve priča ovako ovaj... kao ja, razvlače. Razvlače. Ali ti nemaš mnogo, ima dobre, mnogo koji onako ima ono da, ima. Tako pričaju, ono. Nećeš kafu. Nećeš kafu. Ti iz Subotice si. Kafu. Nećeš kafu. Ti Luci, tata kuće je. Šta radite? Iako kažeš kafa, brat, u Subotici, ona je već produžena. Da, da, da. Obična kafa je produžena. Ekspres. Dobra fora, dobra. Da. E, izgleda kada imam 100 kilo, jel? Ljudima, zašto se ova loša žurka dešava ovde? Ništa, ajde da vidimo. Prvo, rade, molim te. Sipajte sok, razumeš, popijte sok, ima soka, razumeš, unutra je vodka, ali nema veze, sipajte sok. Ne, si, bre, ne, nemoj, nemoj to, čaš. A, lik, šta radi, brat? Slušaj ovako, samo da vam kažemo, zašto? U subotu je bila neka, je li tako, subota, treći, peti, je bio svetski dan žurki. I pošto, razumeš, vidiš kakva je situacija i sve to, moramo da se malo zaključamo i ostalo, i onda smo mi rešili da ovdje to napravimo. Još jedna bitna stvar za sve vas jeste da odete na Instagram stranicu redtv.rs i da odgovorite na pitanje bez čega žurka ne može da počne ili bez čega ne može da prođe. Molim te, napiši 2-3 odgovora, razumeš, i ti isto napiši 2-3 odgovora. Alo! Napiši 2-3 odgovora tamo, razumeš, da čujemo bez čega za tebe žurka ne može da prođe i vi isto napišite po odgovori, čitit ćemo to tokom emisije. Gde da pišemo odgovor? Šta kažeš?
Mislim da izlazi mi ovo. Izlazi mi ovo, ja se izvinjam. Mislim da ljudi znaju ko je moj odgovor na ovo pitanje. Nema potrebe ja ništa da pričam. Ali ja ne znam, piče, možda bi meni mogao kaj. Pa alkohol, ali ne metil. Ni etil. Tako da, dobro, otvorene su sad bašte, brate, tako da vidjet ćemo šta će se dešavati. I danas je otvorene, da sutra, jel da? A samo bašte. Tako da, i svi iz Novog Sada kod Bore Đave idite. Da. I svi subotni. Idemo neki svi u bašte. Da. Ajde da vidimo taj Radetov klip, pa ćemo da idemo dalje. Koji klip? Pa, koji klip? Naše, gospodine taksiste, hteli smo da vas pitamo, da li se ljutite kada igrate Ne ljuti se čoveče? Šta si radio to, brate? A? Da, ali ovo nije to. A ovo je sa taksistima. Ovo je sa taksistima, da. Dobro, po ništa čovjek nije bio voljan da odgovori na pitanje. Ne, znaš šta je, Fićo? Ja izda ili postavim pogrešno pitanje na pogrešan način ili samo što ga ja uopšte postavim, ljudi ne žele da odgovore. Ili... Moje iskustvo je tako da neko neće da odgovore. Ili je 7 ujutru. To si zaboravio. Tako je, da. Znaš, koja razlika, brate, ja kad snimam ono kasnije, oko 10-11 ili ujutru 7? Drugačiji ljudi su na ulicama. Onda su se već smirili i spavali. Me izbodnuo, brate, džebrekom, a? Kažemo da su već ono iščilom. Ne, ali malo su, moje iskustvo, pada nešto. Čim se priča ome, vidiš neka negativna energija, znači nešto nije u redu. Čim se tako ljudi prepadaju, razumeš, na ulici, nešto oni kao da kriju, razumeš, ili imaju osjećaj kao da smo mi previše agresivni. Ja stvarno 4 čovjeka nisam do sad uspeo da pa mislim, mene kad ljudi vide, ja ne ulivam neko, bog zna kako, poverenje i ja neku još toplinu. Manje. Ja još manje. Baš neka pozitivna. Evo, ni Sari nisu odgovarali, a bila je 7 mraz. Znači, razumeš, fina devojka iz dobre kuće. Evo, raz je htjela da bleji sa mnom. Pa dobro, da. Baš hvala da pita kako sam. Ne, hoću kažem, ona baš bira ljude. Znači, ako ona izabrala da bleji s tobom, verovatno bi neko s ulice mogu kažeš daj da blejimo sa Sarom. Ja mislim da bi svi jedva čekali samo da ja izađem na ulicu. Ili da bleji. Znači, da bi se sjate svi. Mene obezbeđenje moralo da sprovede ovdje do studija. Zašto, da, bukvalno je bilo obezbediti Arbutinu. Dobro, ništa. A ti ne znaš kako se ja zovem. Da, bre, nego sam pročit ovdje, čitam nešto, piše Saška i tamo da kažem, ko nije Saška. Nije Saška. Ajde da vidimo kako se zove naše kolege, saborci u zadruzi, šta su radili. Najavljaju se neki, tj. Čuli smo da je bio neki haos između Maja i Janjuša. Opet. Opet? To nije opet, materi, to je klasika. Znači, klasika. Svaki dan. Opet? Da pogledamo, da imamo šta se tu izdešavalo, pa se vraćamo in the studio. Pa se vraćamo in the studio.